Manama. Dobro, Razbio predsjednik, sam prozore. ako misliš da treba zajedno da ih zaskočimo, ti reci. Pazi, tu. Šta je ono kod kamena desno? A, nije ništa. Tu na S, znači, negde. Očekuj da će da izrone. Okej, ja pazim leđa. Se iznenadi neko. Popit ću jedan Red Bull. Ja sad baš kad nije krenuo. Treba biti nabustan maksimalno, ljudi to ne kapiraju. Tu su oni iznad nas, brave, koriste to A mi smo brdo. u krugu. Op. Koja milina, brat. Pale neki čamac, dva. Neki čamac sam čuo, bro. Nisam siguran, ali mislim s ove strane da neko ide. Pazi, ovamo je širi krug i oni nemaju razloga trenutno još da mrdaju. Tu dvojicu što si vidio. E, kad dođe na 10 sekundi, pi Red Bull ili painkiller za svaki Da, slučaj da. da imamo. Enolo. E, pi. Ja sam nabustan ko zmaj, vrat. A, vidim jednog. Na 105. Okrej, krug nam je tamo gde su ovi zakampovali, a? Ovo je na 105, brale. On se sakrio i čuti. Pa ništa, ajmo izaći ovde, a? Ma da. Okej.
Ok, vidim jedno gore na... Krenula žurka, možemo se priključiti. Bravo. Ubio sam, dvojicu. U krugu smo sad. Znači, jednog imamo s leđa. Nekome s leve strane zaliva. Ne vidim ga. Supresor ima. Puša ga plavo, tako da mora da izađe tebe, se. Iznad tebe, dvojica. Znači imamo levo, imamo... Uđi samo u zonu. Jebate, koliko smo ga puta pogodili. Znači imamo leđa, s tvoje leve strane imamo gore. U principu imamo... Dva lika živa. Znači, ne da sam nabustan, ej. I ovako drvo uz drvo i dođemo do zone. Uzeo sam bombe. To je to. Petnaest sekundi. Evo ga ovaj sa supresorom, sa ista negde puca. Ubio je lika. Znači ostao nam je lik na istu, levo. Pravo ja gledam u njega, to je tvoje levo. Ne vidim ga. Da, leži negde šteka sa supresorom onako. Junački šteka. Ništa, sad ćemo da ga nađem. Pazi, bacam bombu kod tog drveta ispred tebe. Pazi, bomba. Dobro, ale. Bravo, Ivan. Eto ti, jedan za posao, chicken dinner. Taman. Da ideš sit na posao.